Možemo? Evo, dragi gledatelji, od večeras uvodimo novu emisiju, to je poznati dnevnik Jajanova. Ono što vam drugi govore, to je sve laž. A ja ću vam istinu sa sve ječa. A pokraj mene je moj prijatelj Jemzo, kojeg štovanjem pozdravljam. Dobio večer, gospodine Jemzo. I prekinete jest. Pa ja moram sjest. Dok sa mnom jedete. Dok sa mnom pričate. Kad s tobom pričam, ja jedinog veličam. I danju noću ja pošteno hoću, a ti čitaj, ti si moj veliki novinar. Remzo, reci. Moram reći Jajanu da je on ovdje stavljen zapravo posjedin, kako se kaže, čekaj. Ajde, nauči se kvoji. Uti, pa to je naš voditelj. Posjeli smo ga ovdje da ti bude revizor, kao voditelj, kužiš, kao da. Super revizor. Onda neko vodi dnevnik. Vidi ovo, pa nemoj odbijedna reći. Ti vodiš, a ne, on samo nadgleda. Ne smiješ odbijet na rođenje. Pa čekaj. Ti kad se naučiš ko jedno... A jebe mu mate, pa nemoj odmah eksplodirat. Hoće šutit. Ko pračka, to je sračka. Hoće šutit. Hoće šutit. Mogu ja doj... Ajde, ja sam ti donio i bananu. Denis. Jarane. Denis. Pa čujem te. Denis. Jel me čuješ? Čujem te. Daj mi, molim te, ovako, znam ja i govoriti i pričati, ali daj mi, molim te, objasni što smo pričali prije početka emisije za 1. maj. Da. Zašto slavimo 1. maj? Prije svega, gospod Denis, ako si ti toliko udaljen u glavu, onda 1. maj je tek, sad je tek početak. Kad je 1. maj? 1. maja. A zakaj ga slavimo? Kad te briga, kad dođemo na temu... Onda ti se riga. Onda ćemo razgovarati o 1. maju, a sad... Pojma ti nemaš zašto se slavimo i sad se izmotavaš, evo. Dobio, nemam, nek ti imaš. Ja sam udaren u glavu, a kaj si ti udaren? Ti si udaren u glavu jer kad slaviš 1. maj, unaprijed... 2 mjeseca. Pitam pa gdje te da ima znam, to? Ma daj, nema me. Pitam te da znam zašto ću slavit 1. maj. Neću ti jeć, kad dođe na temu, to onda pa ću... sad sam ju stavio temu. Ne, aj, ne, 1. maj i... Pa reci zašto slavimo. Neću. Pa toliko teško reći. Neću, je teško. Jebi se. Jebi se i ti. Još sam ti donio bananu, izvolite, ajde. Pa, jedi. Ja nisam... Znaš što sam donio bananu? Ko nam nađe manu, da nek dođe pod bobojnu bananu. Ajde, izvoli. Čitaj. Dok, jo, kako je ovo... Dok... Evo, dragi gledatelji, ko je udaren u glavu? Vidite? Pa ne znam čitat kad je to... A meni se smiješ da sam ja u glavu udaren. Ajde ti pročitaj kad je tako sitno čovječe. Pročitaću ako mi kaže zašto slavimo 1. maj. Neću ti jeć. Jebi se. Kako možeš mentoru reći da neš? Pa ti odjebi, jedi to i šuti. A ti ne muti. Evo ti bananu i jedi. Ne muti. Kakva su ovo slova... Ja to ne vidim, zbilja, i na ovim naočalama ja to ne vidim, e. Jambo, jesi mogao druga manja slova?
Mog! Ne. Imamo i na čilice. Hoćeš to? Neću. Onda čitaj. Poljubi Becu. Ne znam. Ne mogu pročitati kad je to sve sitno. Onda odjebi taj papir i reci za kad slavimo 1. maj u kurac, ajde. Da. Neću ti jeći jer ne... Nemoj odbir na rađenje, mentor. A kad te briga tebe? Onda sa tebi jiga. Hajde. Hajde. Pa ti si nemogući, ne vada ti žuć u glavi. Ja to ne vidim ni sa majke mi. Dok mog... Ne vidim ti ja to, ne, zbilja ne mogu. E, tako da. Vidiš kako Džambo tebi ugađa i pohađa znanje. Ne vidim, aj ti pročitaj to. Pokojnog ti Franje, pa čekaj. Pročitaj. Pa ti si moj novinarčić. Ma daj, ne jebat, aj ti pročitaj to. Samo čitaj, Jarane. Ja znam, evo. Ja sam prirodno natječan za tebe. Ma da, ti. Nemoj. Ima 5 jazi da osjeća. Ma nemoj. Nula treba tebi frula, a? Ja sam neuk. Gospodin Jemzo. Mali drugarčiću. A, gospodin Jemzo. Neuk. Alo, slušaj dok ja pričam. Gospodin Jemzo, jesam ja tebe fino pozdravio. Od srca pozdravio, a ti meni tako pizdarje jadiš. Nema tu pizdarje, moje mi Marije. Telefon imamo. Da. Vidim. Dobro, mogu ja pitati Jarana nešto? Jarane, halo? Halo, Jarane, jel me čuješ? Izvolite. Pa zašto nećeš odgovoriti uredniku na pitanje? Pa ti odgovori, majmune! A ne znam, objasni mi zašto... A ne znam nija! Zašto se slavi prvi? Ja znam, ali neću jeću naprijed 2 mjeseca! A zašto se onda slavi dan? Unaprijed se 2 mjeseca ne slavi! A zašto se... Kad dođe 1. maj, onda ću odgovoriti ljudima. A ovako neću. Dobro. Iz principa, evo. A dobro, kad idemo na feštu za 1. maj, kad nas pozovu, zašto idemo? Ne znam. Daj mi ti odgovori. Pa ne znam. Nek moj mentor odgovori, prijatelj. Aj ti odgovori. Zašto imam njega? Jarane, daj se lijepo razgovaraj sa gledateljom. Pa ja lijepo razgovaram. Lijepo mu objasnim zbog čega slavimo 1. maj i sva rješena. Pa ti si veliki zmaj, kako ne znaš kada se pravi? Ti si veliki zmaj. Ja znam, ali neću. Onda poljubi Beću. Halo. Jarane. Halo. Pa daj mi, molim te, objasni. Neću. Kad nas pozovu na feštu za 1. maj, kad se vrti janje, zašto nas zovu, šta? Ne znam. Aj, joj, jebate. Na 1. maju, jesu te zvali? Nisam. A ne znam, meni se čini da ti praviš glup. Da. A pjavi se glup, da. Ili si glup? Da. Ali ja tup, da. Šta? Ja sam glup i sam tup. Remzo, daj ti objasniti. Što treba, rođeni? Pa zašto se slavi 1. maj? Zašto je Jaran glup i ne zna zašto se slavi 1. maj? To je dan rada, a mnogo je u Hrvatskoj neraditisa. Jaran ima 2 prohintisa. Među radnicima, pita Jarana, neko objasni ko je 1. maj. Ali zato ja radim 32 godine! Pa sebi radiš! Džavole, sebi radiš. Pa sebi radiš. Budale. Šta god ko radi, sebi radi. Ja radim. Političar su krali, sebi nakrali. Ja sam učio, sebi učio. Ja ti... Istrenirao stari zavjet. Nemoj da psuješ. Smiri živce. E, daj. Dovedi mi ako treba i pivce. Krivce. Dobre, aj ti vode dnevnik. Čitaj, aj čitaj. Pa zašto tebe imam? Pa čitaj, Bog te! Pa zašto tebe imam, čuvječe? A onda idi van! Ma nemoj! Pa vidiš ti to.
Idi van onda. Još malo ti ćeš i Denisu zapovjedat. I u jedat, da. A normalno da ću zapovjedat. E, nisi dorasto. Halo. Ti jesi. Halo. Halo. Izvoli. Halo. Halo. Izvoli. Dobro večer. Svaku večer. Da li se čujemo? Da. Jel mi je Jaran prijatelj moj iz Stubičkih Toplica tu? Molim. Iz Stubičkih. Jarane. Kako jeci. Si mi, prijatelju? Dobio, ti? Jel znaš ko je? Silvio iz Stubičkih Toplica. Ko? Silvio. Joj, da. Silvio, jesi ozdravio? A jesam, prijatelju. Pa odakle ti da mene zoveš? Pa evo da te malo čujem. Kako si inače? Evo dobio, s ovim se budalacima. A nemoj tako, nemoj tako. Lako, samo sve će biti dobro. La, hoće. Jarane, da. Molim. Kako možeš biti glup i pita čovjeka je li još u Toplicama? Ja sam bio s tobom u bolnici kad je on bilo, to je bilo prije 5 godina. Pa šta misliš da je još u Stubakima? Stvarno si glup. Pa ti si glup. E, ti si glup toliko da nemoj, Jarane. Toliko si težak. A sad ću ti objasniti o ovom čovjeku i izvolite, gospodine. Jel može da te počastim s jednom kavom? Gdje? Pa na Črnomercu dole. Pa može. A Đambo, sad ću tebi jeti, zašto si glup? Glup si zato što nisi razumio moju misao. Ali ja znam šta je 1. maj. Znam i ja, ali neću ti odgovoriti iz principa. Pa nemoj meni, ja znam. Reci ovaj vam. E, znam i ja. Ajde, reci, ajde. Neću. Neću. Onda ti želi sreću. E. Da mu daš vreću kuna. Nije sve da nije... Jebe mu mater... Nije ovaj... Ko je njemu dao papire da vodi meni? Trli smo remci da... Viš da je on kup? Nije... Bože. Kako bi rekao... Nije jed sad. Na pr... Jel ti to čitaš ili pričaš iz glavi? Ne. Idu ću subat, ja ću napisat veća slova. Ma da, ti ćeš me naučit. Jarane. Sada mi te ljevi dlan izgleda da neće dobiti slovo. Molim. Uvijek moja sebi pička Vaselina, hoćeš da se kaže u telefonu. Ajde, maksi tog idiota. Pa je Murkvić. Remzo, daj mu pročitaj vijesti, viš da ne zna. Pa znam ja čitam. Ajde da čujemo. Evo. Kaže... Uzmi ih k sebi, jasno je, pojuka to gradonačelnika poslovna s poslovnicima. Za 1. maj. Ma jebote 1. maj. Pod Peštenicu. Tamo se okuplja više od 250 građana spog odluke da se u zgradi koji je u... Evo, sad si ubrzo! Prihvatnih. Remzo, nemoj mu ubrzavati. 40 novinajnih novo... Govori na glas. Ti ćeš mene učiti. Pa ja znam čitat. Ali neću, pjavim se lud. Kao što se Đambo i Deni pjavim lud. A sad ću vam objasniti, kad ste toliko zapjeli za 1. maj, sad ću vam objasniti. Ajde. 1. maj se slavi zbog toga, zato što je Josip Jadnik prvi u... Od...
možda prvi ili drugi Isusov apostol. To je to. Jesam dobio Jeko? Ako ti misliš, to je to. Josip Jadnik. Djelatnik. U komerca. U komerca. Režel, ti razumiješ što vam priče? Onoga ti posljedca. Čitaj, nek te svi čuju. A čekaj, otkud je taj Josip Radnik, Jarane? Ti to znaš sigurno. Nema pojma, samo sam... Jarane, ti si meni veliki princ, ja ti ne dam za linc. Ne, ne, ne. Ni Toronto, ti si sa skonto. Ni do Pariza, imaš dva friza, jevot. Imaš svike, ideš kod Ike. Hvala Bogu. Kordun, Jarane. Bosna, Banija, Lika. Lepso, šuti, Jarane. A? Ovak, moraš pojasniti zašto se slavi 1. maj. Pa sad sam ti pojasnio, jesi ti... Jesi kakva ti... je? Glup sam, da, udaren sam jesi u glavu. Jesi na ušima glup ti. Sam, glup sam, da. I gledaj u kameru i govori kako je zašto se slavi 1. maj. Evo. Razlog. Da. U drugu kameru. Koju drugu, evo ta, koja? Aha. Tako ti u damaru, da. Zašto slavimo 1. maj, dragi gledatelji? Dragi gledatelji, slavimo 1. maj zato što je prvi... Ti si zmaj. ...što si jadnik ili djelatnik Isusov apostol. Sad ne znam koji je Isusov, prvi, drugi, treći, ne znam koji. Evo. 1. maj je praznik rada kao prvo, tako? Da. Praznik rada. I kakve veze ima Josip i Isus i apostoli s 1. majom, praznikom rada? A? Šta ima veze Josip i apostoli i Isus? Kako nema kad je... Denice, nemoj puno zajebavat. Ja ti ozbiljno kažem. Udarim sam u glavu i objasnim. Da, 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 da. Jesi ti puno, jesi ti čitao Bibliju? Malo samo. Oda? Nisam je čitao, bio malo sam. Isusov i bila su dva Josipa. Josip, zajučnik, to mali, malije djevice. I Josip Jadnik. 30 godina ja dolazim na grah u Maksimir i nisam vidio ni Josipa, ni djevicu Mariju, ništa za 1. maj. Ko ti je hljev kad nisi gledao, vidiš da si udaljen u glavu. Bože, za... A ti se napiješ i onda ih sve vidiš, a ja... Hvala Bogu! Na vodi... Jarane, kad si napomenuo časnu Bibliju, ja sam dobio... Remzo! Reci. Samo malo, moramo ovo pojasniti. Pa evo, šta sam ti objasnio, kaj hoće sad od mene? Dobro, shvatio sam da je Josip i apostol Isus imaju veze sa praznikom rada, ali zbog čega to slavimo? Šta je on bio? Pa zato što je jadnik. Jadnik. Radnik je Josip? Da. A zašto onda slavimo mi tog radnika Josipa? Pa slavimo 1. maj, jebem u matelj. Nema. A šta je 1. maj? Ma jebi se tamo, 1. maj je datum. Pa koja si ti? Koja si ti, budaletina? Ja budala i ti s menom, dve budale. Ajoj, budaletina najveća. Ako 1. maj pada u nedelju... Da ti šuti! Slušaj me, kaj? Ako 1. maj pada u nedelju, šta onda slavimo? 2. maj. 2. maj, da. Da. Ne, ozbiljno te pitam, nemoj se zajebavati. Pa ne, 1. maj je 1. maj. Ti si zmaj, i da. I zašto onda Josip i Isus i apostoli imaju veze sa praznikom rada? Kak si, kak? Polako mi to objasni. Gospodine Denis, ako vam nije jasno, otiđite u katedralu i oni će vam sve pojasniti. Imam ideju, Džambo će snimati, ja Može. I ti idemo u katedralu da pitamo gospodina tamo kojeg ćemo naći. Može. Objasnite nam. Hvala ti, Bože. Majke mi, to ćemo napraviti. Može, Bozanića ćemo biti. Idemo kod Bozanića, ja ću Može. Ga pitati, evo gospod Bozanić, kako, zašto ima veze Josip, Isus i apostoli sa praznikom rada? Može. Mentor, ako ti nije jasno, sad ti je kasno.
Da ti čuti. Da ti ne muti ko na dolina jaja, pun si belaja. E, tako će to. Ajmo dalje svijestima. Ajde. Ajmo dalje svijestima. Evo ti. Budi pristojan. Kad se ti javljati? Budi pristojan. I onda ćeš popapat bananu. Možemo nas, možemo nas tužiti koliko mi je, možemo pričati pojuke, to je to, pojuka je to, povijeljena šetnje novinara od Hrvatskog novinarskog doma preko ministarstva kulture pa sve to tog crka Svetog Majka. E. Čitaj da te razumijem. Vite, evo, Zagrebačka. Vidim da ti ugađaju. Daj vjati to. Ugađaju ti, ugađaju. Ti, pa čitaj ti, ajde. Evo ti moje naočale. Čitaj da te razumijem. Ja razumijem. Ako ti nije jasno... Ti pročitaš što sam ja napisao. Ajde. Evo, novinara od Hrvatskog novinarskog doma preko ministarstva kulture. Evo. Koliko mi možemo pričati pojuke, to je posvetna. Prilog posvet u... A čije taj, Arne? Pa ne znam kad noć sam pobrzavao. Evo vidim. Evo, morao je doći. Došao sam po bananu jednu. Izvolite. Izvolite. Prvi maj. Da. Prvi maj, da. A, da, da, da. Bog. Bog te poživio, Jaran se poaktivio. Zagrebačka, e. Neću, ne da mi pročitat pjes dok jaja i gotovo. Svoji osim zahtjeva, prilog NHD. E, da ti meni jeci jemzo, što znači skraćen ta NDH. Slušaj sad ovako. Slušaj sad da nas pomenem jednog analitičara pokojnog Vladu Gotovca u porata šta je govorio. Slušaj me sada. Slušaj me sada. To je definicija glave. Formula. Mozak je visoko organizovana materija, rem, vrebač, sekvento drži stvari, jeći idu same kao dvi dame. Fata i kata, ti si tata mata. Čitaj. Izvolite sad. Dobio, daj mi... Gledaj u kartu, dovedi mi Martu. Dobio, daj mi, pa, ajde objasni. Ja imam u malom prstu, a ti u trstu. Aj mi hoćeš objasniti. Aj mi objasniti. Slušaj, da me ne može svaki drot zajebuckat. Šta znači HND? Šta znači drot? Daj mi jeci sad. Ne lupaj u ovoj kući. Pogled ti je prema bući. Ma jebi se. Doneš glavcu luka da ti nije muka. Ko te jeba? To je bruka. Ovo je... Zlatno doba nauka. Kod Remzije humane dimenzije, nadprosječne dimenzije. Daj, molim te. Pa šta molim te? Daj se, molim te, ugasi. Molim se ono gore. Ajde, ugasi se. Ja sam zdrav u glavi, a ti neba glavi. Mogu dojeći. Izvolite, Bog te liječi. Ugasi se, molim te, ajde, molim te. Evo, da ti postavim jedno pitanje, molim te, evo, ovako te molim, evo, molim te ko Boga, ote šutit. Hoću, ajde. Ajde, aj, molim te, evo. Pitaj. Molim te. Šutit ću, izvolite. Da znači skraćenica. Šutit ću, izvolite, šutit ću. Aj mi objasni, evo. Ja ću, jes rekao da šutim. HND. Jes rekao da šutim. Aj. Pa sad te pitam ja. Ne moraš pitat, ja ću te vas pitat. A jevo ti. Kao brata, ti imaš dva brata. Imamu. Bog ti majku. Nemoj psovat, Jarane.
Otiće ti živci, tamo su ti krivci. Gabo, daj makni ovoga kretena od mene, jer ću ga stvarno ubit. Hoćeš bananu? Ne, nemoj me jebat. Ja te pita fino, a ti nećeš odvojit. Sad znači HND. Objasni kad si tako pisan, Bog te jebao. Jarane, kako će ti odgovorit kad ima gablec? Pa nek pojede, ajde. HND, sad znači. Ne možeš ga pita dok jede, onda čekaj da pojede pa ga pita. Pa nema pojma o životu. Ali jebo moje uljivo. Ti je doneso bananu. Pa šta znači HND? Objasni mi. A viš da ti je doneso bananu, Jarane? Da mi ne nalaviš manu, znam ja svoju rahmetli nanu. Tebe smatram majmunčićem, čim ti je doneso bananu, ja bi mu je zavljeno. Ma on je majmun. Ja sam za njega, profesor nauka. Da, da, nauka to je muka i bruka. I brukada, srčana blokada. Remzo, objasni Jaranu šta znači HND. Ajde. Hrvatska. Da. Ne. Neuk. Nizozemska. Nije. Neuk, ja nije. Sam neuk. Ne. Hoće za tija kazem. Govori. A D? Društveno. Bravo, Remso! Ne. E onda D. Ma svaka čast, Remso, bravo. Bravo. Dobar tek. Nemoj zajebavati ti. Nemoj zajebavati. Hrvatsko... Nogometno društvo. Ovo Nina Čobanice, tvoju sliku uvijek nosi. Hrvatsko nogometno društvo. Ako nisi sprošena, došao sam da te prosim. Bog Nina i Marina iz Splita do satelita. E, moj Jarančiću. Koja si ti, budaletina? Tebi trebaš taletina. Zbog takvih budaletina, mnogo je zatvoreno štaletina. Zašto je 300.000 krava pokrana? Čekaj! Halo? Preuzmi telefon. Da. Halo? Halo? Da, izvolite. Pojasnite mi zašto se slavi 1. maj. Da ti imaš šta pitat. Laku noć. Bog ti je na pomoć, da. Govaraj. Dobar večer. Da. Dobar večer. Dobio večer. Šta znači? To je ne samo kod nas, jajo. Jer mi, koji smo u Titovo vrijeme, ma nije, meni, moj brat, Mirko. O, nije pravi. Nije, svi koji smo bili u tome ratu, ja sam jedini živost. Gledajte, to stvari pita zbog čega slavimo 1. maj, ako nisi skužio. Glup sam. A glupca si! 1. maj, mi smo i maj, ostaje. Ja sam objasnio ljudima, ako ne znaju, onda nek idu u kujac sve jedan. Jajo, ma nemoj se udrujavati. To mu ja velim da se ne seli. Koji su slavili 1. maja su u Tito, komunisti. To je... Jer mi... koji smo se jebali, da. Nije to strašno. Da. Jer ja i moj brat, Mirko, upadili... Gospodine, jesi ti svršio možda? Mi u... Ja ti... Ne glumim ni jednog Titu, ne radujem se mitu ni korupciji. Vjerujte meni, moje... produkciji. Remzo, šuti dok gledatelj priča, pitanje postavlja. Ti si oni koji su te ostavili, da, jer si bio preveliki, malen i pjesme, ti pričati, ne znaš.
Jer ja kad sam bio u ratu, oni su, koji jesu, mene, ja ti kažem, 1. maja nema, da si nek se ostave i nema. Mrš! 1. ti maja, otko si ti baja? Oni iz kojeg si stavili 1. si baja, 1. ti maja. I nemojte se zajebavat, nije van ovo vaša prčija. Ako misliš mene da ću savjet, odi spavat. Izvolite. Remzo... Vrpolja napolje. Nemoj mi jarana zaklisavat, aj sa njim spavat. Ja pozdravljam sve svoje jebalice. Ćao, čao. Sad dva prsta... Jarane, pa zašto šutiš? Ti si voditelj dnevnika. Remzo Melje ovdje. Ma neću se sad više svađat niski, nemam... Čuj, ljudi, znate što ću ja vama reći? Prije svega, ja imam još malo od 60 godina i neću se više zajebavat niskim i ne želim se viskim niskim prepijat. Jemzo, kakav je god, ja ga volim, kakav je god, ali neću sa njim više prepucavati. Daj ne seri, Aran, daj ne seri, molim. Ma ne seji ti! Kako štak mentor govorit? Ma jebao te ona ti, idi njemu onda! Daj ne seri, Rezo. Koju pičku materu, kad će... Pa Remzi sam rekao da ne seri, pa ne tebi. Bolje je da mu zarezeš baklavu, nek da ga stavljaš u tavu. Jedi! Sjedi, šuti, ne muti. Ba nisam ja želja ničega. Jarane, smir živce. Ja ne pijem pivce. Ne pijem stele Milanovića tele. Pogledaj u monitor. Znaš šta je bilo mentor najbolje? Da publika mi ovako govori. Da mi dovedeš gospodine Karamarka i Milanovića. Ma kaj bi ti? U hrvatskim resursima. Pita Garan šta on će s tim Karamarkom? Ma on ne bi tebe, ne bi na tebe pljuno kad je majko ni... Pa zašto ko? Kaj? Pa šta ima pljuvat čovje? Pa kaj? Pa jaj smo ti bolji od kaj njega. Pa kaj bi ti napljavio sad? Pa jaj, pa i ti. Ti bi se usio kad bi... Ma ko bi se usro? Ma ko bi se usro? Lako njima, oni su za svoje džepove matični, a za moje i tvoje problematični. Putem je štos, da mu razbiješ nos. Jesi vidio što su rezali mirovine, da ne kažem penzije, evo ti dimenzije. A uzimali kola, takva lola. Ne selji, ti bi se... I govori da Milani dođe u školu da vidi kako djeca gladuju. Ma što bi se usro, čovječe? Ivanovića. Ma što bi, ko bi se usro? Ti bi se usio. Ma ko bi se usro, šta je tebi? Ma daj, ne. Trebaš ti imat kuraž. Da. Moja Dorina, moja sloboda govora. Jebe te Dorina. Moja sloboda. Pa je. 18 godina bi oni pokrapali ko štakori u vladi, neuskusni mladi. Da. Uvali nas u Europu, prvo su nam dotukli mljekare i podmitili ljekare, dobili gotove kadrove, a naši mulci, mulci. E, pa ti bi se usio. O ko bi se usio? Daj mi Denise ovdje, 7 eksperta ovdje. Da ja pričam, oni su meni u trubu izvalili. A kom je su zafali? Oni su za svoje džepove matični, a za moje tvoje problematični. Zaostavi se, Remzo. Izvolite. Remzo. Izvoli. Evo imam za vas jedan vic. Budete mi... Ja ću ti spremi špic, evo dođi po bananu. E, slušajte me sad. Ja ću ti pozdrav bananu. Slušajte vic ovaj sad. Pitaću vas na kraju što znači taj vic, koja je poruka. Jarane, jel me slušaš? Slušam, napeto. Dođe cigan na kiosk da kupi srećku, lutrijsku, i kaže ovom prodavaču, daj mi srećku i na kraju da bude broj 64. I kaže ovaj, šta, kako 64, daj ovi samo nađe. I ovaj kopa po kiosku i jedva mu nađe zadnji broj, onaj sirijski je bio 64.
Ode Cigo, tjedan dana nakon dobije glavni zgoditak 2 miliona eura. I sad nosi da počasti 2 soma eura ovom na kiosku što mu je to našao tu srećku. I kaže, evo brate, 2 soma dobio sam zgoditak. Veli mu ovaj na kiosku, dobro veli, ali reci mi kako, šta, 64, kako si to skužio? I sad mu ovaj priča, veli, ja ti jednu noć sanjam jedno veliko bijelo polje. Na tom bijelom polju 7 prekrasnih konja. I na tim konjima 7 prekrasnih djevojaka jaše. I pita ga ovaj, pa dobro, veli, i šta s tim? Pa pomnoži. Aj pomnoži. Aj ti, aj ti tako pametan, djeti. Pa aj ti, pa. Ajte ti. Pa tebi priča. Ma tebe veliča, svima prijeta. Tebe je i pokojni Malnar gotivio, nama ne zaprotivio. Šuti! Trebaš reći pokojni. Daj se, molim vas, koncentrirajte mi se na vic i... Ja znam, ali on ne znam. A ja ću si jeći od poslije toga. U čemu je trik ovog vica? Znači, bijelo polje, 7 konja, 7 žena. I ovaj mu kaže, pa pomnoži. Zato je on kupio srećku sa 64 brojem. U čemu je trik? Hajde. Govori, tebi govori. Ja neću. Ja znam. Jadam, ja tebe imam... sam, pa tebe sam pitao, Jadane. Ne. Onda ja prepuštam njemu. Nema si šta prepuštat. Ja te moram otpuštat iza stola. Okej, okay, neki Remzo meni odgovori na ovaj vic, a ti, Jarane, nađi Supetar na karti. Su? Supetar. Supetaj, nemam pojma. Onda nađi Brabonjo, kako se kaže? Brabonjo. Bradina nema. Bradina. Ne postoji. Dobro, ajmo onda se na vic vratiti. Jeste se skužili vic uopće? Ovaj došao na kiosk, kupio je srećko sa 64 za dva broja. I pita ga ovaj, zašto si, kako si skužio da je to 64 dobitno? Ovaj mu kaže, sanjao sam bijelo polje, 7 konja i 7 djevojaka. I ovaj mu kaže, pa pomnoži. U čemu je trik? Tijek je u tome da cigan ne zna zbijajat i pomnožavat. A zašto je tražio 64 onda zadnji broj? Ako je 7 puta 7 su 49. I bijelo polje 50. Ne znam, stvarno. Kak je došao do 64? Ako ne ima 7 konja i 7 djevojaka? 7 puta 7... Koliko je? 49 i polje 50... I 7 konja? 7 konja, 7... Pa to je to. Ne, nije, čekaj. 7 puta 7... Daj zbroj prvo djevojke, nemoj konja, ako ti lakše djevojke. 7 puta 7 su... 49 djevojaka puta 7, ne znam, zbilja. A kak je došao do 64 onda? Ne znam, evo. I dobio je 2 miliona eura na lotu, cigan. Ne znam. Jer ti Remzo znaš? Dobio na lotu, uzeo sebi flotu. I mečku ošao za Njemačku. Bila fata i kata, to je veliki tata mata. Bravo Remzo, to je točan odgovor. Pojedi si, pojedi odmah čokoladu jednu. Izvoli. Izvoli, Jarane. Papa i ne klapa. Izvolite. Je li ti jasno sad, Jarane? Nije mi opet jasno. Pa kako će biti kad obri bradicu... Ponovimo, Remzo, ponovimo. Znači, bijelo polje, 7 konja, 7 prekrasnih djevojaka. I velim ovaj na kiosku, kako si ti skužio da je 64? I veli ovaj, pa pomnoži. Ko se to tamo duva? A seba čuva? Ja sam prdno. I škrga. Ti si veliki grga.
Ja sam vam ispričao vic. Govori sada. Ja sam ti ispričao jedinog veliča. Ja sam ispričao vic, vi se niste apsolutno nasmijali. Eto. A ti si barem Remzo znao odgovor, jebi ga, ovaj nije glupsan niti... Izvolite sad, mozgaj. E, ja sam mu pričao o pokojnom Vladi. Kaže, mozak je visoko organizovana materija, rem vreba, sekventu drži stvar, jeći udu same, kao dvije dame, Kata i Fata. Ko je to rekao, Gotovac, ja Vlado? Vlado Gotovac, u po rata moga mi brata, da bo ovdje nigde ne bilo rata na planeti, narod mi je na pameti. Ponovi, Jarane, šta je rekao Vlado Izvolite Gotovac? Sada. Ne znam. Ti još razmišljaš o konjima i djevojkama? Ajoj. Ne. Ali vidi, evo, sad ću drugu verziju. Američki su kauboji mila majka, nahrani konja, a u Hrvatskoj Ivana Zolja. Osirotilo, sramotila. Zašto se borci borili? Dragovoljci, tigrovi, gromovi. Zašto? Haj mi sad odgovori to. I zašto je ošlo iz Hrvatske, iz svake plodne zemlje, 120 tisuća književnika? Zato što ti... A znaš ti da je... Sad ću ti odgovoriti. Zato što je jedan najveći glupi književnik Remzo Kljaš ostao. Eto. Nemoj tako, odgovori mu točno. Jesi glup? Ma nemoj. Pa odjebi. Jarane, ne odgovori. Stvarno si ti pametnjaković. Ne znam. Gori si nego jedan moj Bošnjaković. Pa ne znam. Odgovori na njegovo pitanje. Ja. Ne znam. Ajde. Pa nemoj samo vikat, ne znam. Vid ovo. Ne znam. Mozgaj. Pa ne znam. Nije meni uzalud rekla, časna policija, evo da ustanem, pozdravljam je lijepo. Mozgaj, dobar si, kad sam ja bio čuvar u Bogovićoj ulici, istina. Još su mi rekli, ti si svoj u svom. Evo, ja mozga, ti si u svom, gospodin, svom. Normalno. Čekaj malo. Ti si iz Bosne, a došao si pa čekaj da ti velim. Kaj? Nemoj da se na mene pjenji. Jesi ti u... Amo nemoj da se... Jajca! A došao si u Zagreb. Jarane, sa mojom školom nema ni hođa ni vođa. Ti imaš škole. Ni svećenik, ni predsjednik. Koliko je dva puta dva? Nema. Čekaj, koliko je dva puta dva? Gledam te ja. Koliko je dva puta dva? Ti nemaš pojma s mozgom. Pa jesi, koliko je dva puta dva? Budalecino, koliko je dva puta dva? Bože zađevoj, ej. Bože zađevoj. Pa čekaj, objasni mi. Ti si stvarno preforsiran. O, matematiku. Pa zna, ej. Ja si pizu slušaj, da ne galom. Matematiku. Ti, što ja tebi rekao u TV-u? A naći slušaj Hrvatsku. Sad. Ma slušaj sad. A naći Hrvatsku. Što ti je rekao Romano, gospodin Romano? A naći Hrvatsku. Ma čekaj, što ti je rekao Romano? Budalevi. Što ti je rekao Romano, rekao? Ma kaj? Što ti je rekao Romano? Koji je Romano? Boljković. Što ti je rekao kad smo bili u TV-u dole? Kaj će je? Kaj? Kaj čaj, hoš ti čaj? Da imaš moju poveziju, ti ne bi sa mnom pričao. Samo što sam rekao za toga pričao, u njeg brada drhti. E, to je to. A znači, jedinsko moj... Nije meni do zajebancije ko tebi, Jarane moj. I meni, mnogima, nije. Meni do zajebancije. Pa ne bi se tako na mene suprostavio. Meni je do zajebancije. Ti nemaš pojma ko sam ja. Ajde ti živi moj život, ja ću tvoj. Ma nemoj da ti pričam sad, pozdravljam Škreba Ivicu. Ti si mogao proći ko bubrek u loju da si ga pošao. Škreba Ivicu. Ko bubrek u loju, to je veliki gospodin, veliki Hrvat, veliki čovjek. Škreb Ivica. Jarane, dobro ti govori da si glup. I zašto šutiš, zašto mu ne vratiš to? Pa sad sam uvjatio... Imadni petlju i čuku. Pa daj čuti, Bog te jebao u pitku. Nemoj da psuješ. Ne jebat. Jebao ti Isus. Nemoj da psuješ. Daj čuti dok ja lajem. Nemoj. Čuti. Poludit će, frajer, u studiju. Šuti. Šuti. Šuti ću. Dok ti ja postavljam pitanje, šuti. U ovoj se kući ne psuje. Vidiš šta sam napravio. Izvolite, kamera. Daj makni tu. Nemoj me jebat u pičku materiju. Nemoj da psuješ. Ja ti postavim jednu... Nemoj da psuješ. E, ja ti postavim jednu pitanja, ti me ne jebeš. Daj mu baci te papire. Bože, zađo, bože, zađo, vidi ga. Pa ti... Bog te jebao. Evo ti banana.
Može sad. Nemoj da te u glavu nabijem, jebo. Nemoj. Isusi Bog. Nemoj. Te jebo. Evako. Makni se od mene. Ti makni si... se. E, to je nevidi koji ne vidi. Jebo te kjuh. Vidi ovo. Makni se od mene. Nemoj da psuje. Ja ti hoćem postavit jedno pitanje. Aj, postavljaj. Koliko je 4 puta 7? Aj, 3 puta 7, 21. 4 puta 7. Koliko je? Ajde. Ja nema... Od večeras ja s tobom više ne ulazim. Pa dađi mi jadijansko moje. Evo tebi, jadi. Papaj. Kajti. Papaj, da se popravi nađi. Epicentar. On tebe zajebava, Jarane. Epicentar da se popravi. Epicentar. Pa nađi mi jadijansko moje na kajti. More, ne znaš ti fore. Ovi iz vlade znaju. Ja da sam na tvoj mjesto, ja bi ga Jarane izbacio. Jarane. Bože. A da jebi se i ti. Jarame. Komu nađe manu, nek dođe po bananu. Jarame. Evo te, banana. Bože, za... Poludiće, pusti ga kraj, evo. Halo. Govori. Jarame. Šta je? Jarame, nemoj da te zajebavaju ovi debili. Pa ovaj pede ima jebe u zdrav mozak. Je, cijelo vrijeme. A ti, Remzo, Remzo, kaj jedeš, kakvi su čevati u džami? Pa dođe paš vidjet. Remzo, izađi, molim te van malo, ajde. Aj, izađi van, odjebi. Ćao, čao. On mora biti smiren. Ćao. Evo ti pas, mate Isusovu. Jarane! Jarane! Jarane, povuci riječ, idi za Beć. Odjebi. Povuci riječ. Nisam tebi djeko. Šta nisi? Ti sam sebi lažeš. Zaprdite mu za sva vremena. Ja ne znam kako ti to možeš napisati. Nema fenomena. Daj ti džambo odjebi. Pa šta ga nisi ovaj vidio? Ma odjebi. Ko će se nam iz majke? Namjeno mi je tena Cavljak. Kretena. Pa kretena. Ko će ti ti kreten? Dobro, evo ti jednog pametnog onda. A da, jebi se. Evo, sad će ti doći znalac. Kurata, pođ, ja mi imaš... Daj za mrkve, ajde u kure. Ja ne idem. Ajde u kure. Jeboti. Jedi konju. Ko ti je malo, jo. Probaj. Jesi odbili me, gospodine? Hajzu. Sve tako napet. Mene poznaš? A ne znaš kad sam ti lišće davao na ruke? Vidiš, mi udbaši uvijek znamo kako djelujemo. Sjećaš se kad sam ti lišće stavljao na ruke? Uzmi kolač jedan, lakše će biti. Žao mi je, nemoj samo plakati. Mogao sam jače... Sve su da upotrebi, ali žao te mi bilo. Sjećaš se ti mene? Sve si zaboravi, jel? Traume su teške bile. Ali ja sam morao da radim svoj posao. Sjećaš se, a? Vidim iz oka. Morao sam služiti svoje da radim. Ništa nisam prekoračio. Još sam blag prema tebi bio. Mogao sam ti noge da svežem. Ne samo lisice na ruke. Jer toliko si kimel napravio da je to... Tarzan! Molim! O čem ti pričaš?
Ne pričam s vama, ja pričam sa gospodinom Jaranom svojim. I ti ga jebeš još, pa dosta ste ga jebali. Gospodine, niko nikog ne jebe, to su dogovorštine koje su se desile. A o čem pričaš? Pa pričaš, to je čovjeka sam bio... Koga si ti priveo? Pa ja sam izlični službenik gospodine Radija. Šta je napravio da si ga priveo? Pa mora se lišće staviti po službenoj dužnosti. Šta ti njemu govoriš da je njegov otac bio u UDBA-i? Ma nije, on je... Ne znam ja šta je tata njegov radio. Jer samo je Jaran kad je Fiću imao. On je vozio Fiću, gospodine. Fiću? Tako je. Fićo je njega udario, a nije ne, on je slagao. I u tome je bomba. On je vozio Fiću. Jaran je vozio Fiću. Ne. I on je sjebao Fiću i udje se napravio i... A gdje je sjebao Fiću? Pa sad, evo, Jarane, gdje je sjebao Fiću? Je li to istina, Jarane? Jaran je vozio Fiću. Ne da je na Jarana, on je vozio Fiću. A šta je napravio da je sjebao Fiću? Pa pitajte ga, evo. Jarane, ajde reci šta je bilo sa tim Fićom. Nemam pojma. Šta si se, vozio si auto i onda si ga potrgao, šta? Branim te čutnjom. Pa ništa, brani se ti onda. I šta, ti se braniš čutnjom? Znači, gdje se to dogodilo, Tarzan? Od tamo iza Sesveta negdje, ne znam. Duboki Jarak? Tamo negdje, da, iza Dubokog Jarka. Ajmo, tako. Znači, po redu, Jaran je vozio Fiću u Dubokom Jarku i šta je napravio da si ga ti morao privesti? Stari je dvaš. Onda je on kao da je Fiću drugi vozio i da je njega, a on vozio sam sebe sjebao u Fiću. Di je? Otišao s cece, sletio, šta? Tako je, sletio u Jarak. I? Znači, ti hoćeš nama reći sada u stvari da Jaran 30 godina laže, da ga je Fiću udario. Sve nas laže i gledatelje laže. Gledajte, zapisnik moj ne laže. Izvješće, on je zapisnik. Moramo mi Jaranu sutra dofure to. Znači, Jaran... Evo vidiš da je istina, ja počeo sam smijet. Sad se progovorit će on, ima vremena. Jer istina? Ja sam neko branim se šutnjom. Ali, dobro, ajde se brani. Gledajte, znate što je šutnja? Ti možeš 2 dana, 3 dana. Ja šutim. Znači da priznaješ. Šutnja znači... Jaran, ipak ja ću biti korektan. Odgovorimo, molim te, volim te kao brata. Gledam te u pol brata, odgovorimo. Jer stvarno ti si moj novinar. Kaj ću... Odgovorim na pitanja, to je vas pitanje. A kaj ću mu odgovorit? Onda obri bradu da te ne ukradu. Čekaj, kaj ću mu odgovorit? Pa ljudi moji, pucite me na miju. Pametniji. Pucite me na miju, ljudi moji, pa kaj vaj... Ma ko je? Pozdravi Škreba Ivić. Pa pozdravljam sviju. Ma šta ti pozdravljaš? Ko se upravljaš? Ni lijevo, ni desno, ni svjesno, ni pametno, ni tradicionalno, ni kvalitetno. Dobio gospodine Jemco, kaj ti hoćeš od mene? Pa neću ništa, tamo ti je pišta i djuka, nek te Božja ruka čuva. Pa onda pusti me. Jara se duva i puše, nema duše. Alo, pusti me na miju. Evo ti. Onda, jedi. Ajde lako noć. Kaj? Nisi. Ti si velika moja briga. Briga. Vodim. A ti dođi vamo. Dođi vamo ti, Ono što si ti mislio da sam ti Matej opsovao, ne. Ali nemoj nikako psovat. Nisam. To ti ne valja. Jer to je sve prazno vjerno. Ne čudim se predsjednicima, čudim se svećenicima. Čuješ te, ja Matej nikad nikom nisam psovao. Jarane, da se katolicizam i kataklizam drže Biblije, ne bi bilo ovlikog da izvine publika sranja. Kroz gusta granja. Jer to je sve nevjerstvo, proleterstvo. Ja ću poeziju pisat, ja moram disati, gotovo. Ajde, lako noć.
Evo im šištarika što će sada. Nad moju misao. Gdje pročitaj, ajde. A evo ti čitaj, čitaj ti. Ja ne znam, za mala slova. Najava. Dok mnogi Petrinjci živi na rubu, pa to je Petrinja, i znam gdje je Petrinja. Pa znam i ja gdje. Ma kurac, Gabriel živi, radio sam to. Svrdi se radio prije, kad je Juga bila. Nema miloga... Gdje je Petrinja? Kod Siska. Bravo, Jarane. Ma kakav Siska, čovječe, iza Žažine? Je, a u kuk. Ali Žažina, Siska, sve si znam. Napustio. Gledaj ovo šta je, to je glupo. Najva dva. Gost u studiju. Ramiz Ajdin, stanovnik Novoga Jelkovca. Boga, ti socijalni stanovi Jelkovac. E, to je glupo koje je napravio. Nemoj ti meni glup. Ja donačelnik glup. Glup je glup. Ti ne znaš što on je rođen. Ti će se, nemoj ti meni hijadonačenika. Selo Jare nikad rodit neće, jer će go jedno kamenjarsko mjesto. Pa ne znaš ti što... Milan Bandić je najbolji hijadonačenik svi vremena Zagreba. Je 18% od plaće kad ti odbija. Mora i budala biti tak. Da. Da li ti znaš da ti sve ko prima u plaću u gradu Zagrebu 18%, znači 1000 kuna imaš, 180 oduzima. Lažeš. Ja pa 18%. Da. Upada grad. To ti. Da. Svaki radnik koji Zagreb radi 18% grada daje. Da. Koje plaće? Da. 18%. Znači 1000 kuna, 180, apsi gadrm. Halo? 360, mislim. Čekaj, imamo telefon. Ja, prosim, izvolite. Aj ti. Jajane. Izvodi. Daj mi reci, koje boje oču ima tvoj tata? Nemam pojma, ne znam koje boje ja imam očiju, a kamo li moj tata što ga nikad nisam vidio u životu. Evo. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Jarane, može jedno pitanje za vas? Ako znam odgovorit, ako ne znam, konice u kuljac. Što slavimo 14. februara? Valentinovo. 8. mart. Evo te kuljac. 8. mart je za mene u petak. Pa dobro čovjek kaže. E, nije istina. Ajme čune, pa račune. Pa dobro rekao. Ali to je trik pitanje. Nemoj srpski govoriti. Sedam bijelih konja, sedam bijelih djevojaka. E, to je dobro. 14. februar, 8. mart dobiješ. Ne, koji mart? Ne razumijem da si što pisao. Ne razumijem koji je mart. 14. februara, ja znam da je... Reći ne razumijem. Daj ti čuti! Reći ne razumijem. Pitate čovjek 14. februara šta slavimo. Ti si odgovorio šta slavimo. Valentinovo. Jopi. A on je rekao 8. mart. I kad pomnožiš 7 konja reci, i 7 razumijem. Djevojaka na bijelom polju... Daj, šuti ti! Dobiješ 8. mart. Ma koji mart? Koji je to mjesec mart? Koji je to mart mjesec? Tako. Pa valjda treće. A koji je? Veći šesti, što ja ne znam. Daj, šuti! U kojem smo sad mjesecu? Fizi Boga. Halo? U ožujku. Imamo telefon, molim te. Halo? Ožije. Dobro večer. Dobio večer. Može li jedno pitanje za gospodina Tarzana? Uvijek, evo čekam baš tvoje pitanje. Tarzane, vi ste u Udbi radili, jesam ja dobro razumio? Pa ja sam, da, imam godine i tako. Ja se toga ne stidim. Jel vi znate da pored vas sjedi vaš jedan od najvećih neprijatelja Udbe, to je Četnik, ja rano njem bio. Da, ja sam njemu lično. Četnik ti otac i ti! Ne, ja... I vaša brada to dokazuje. Četnik ti je otac i tvoj! Nemoj vređati gledatelja! I ti! Odjebi ti i on! Odjebi ti i on! Ja nisam Četnik! To? Onda si početnik! Zašto je onda iza vas karta Velike Srbije? Odjebi!
Zašto ide vaš karta Velike Srbije? Ma ko te jebe? Nemoj ga vrijeđati. Nemoj. Ma ko te jebe i tebe? Ajo. Rada, karta Velike Srbije. E, dajte mene vrijeđate, dečki. Ne cedi! Uđi po Tarzan, nemoj ja, pusti, ne znam. A dobro, eto, Tarzan je četnik. Stvarno sam četnik. Nije? Jesam. Jebote! Eto, ja ću bit četnik. U glavu. Ja četnik nisam, ja ako sam, onda mogu biti samo pjevoslavac, a četnik nisam. A nisam ni pjevoslavac. Četnik je drugo, a pjevoslavac je drugo. Ivan je pristupiš. Imamo telefon, halo. Vi kločani, ako ne razumijete, onda... A razumili bi oni da ti znaš R reći? Pa ko te jebe? Ne znaš R reći, to ih jebe sve. Pa ko te jebe? I nemoj vriđat ljude više. Ma jebi se. E, Jarane. Kako se kaže jerebica? A pusi kuljac. Jebica. Ajde kaži jerebica. Odjebi. Ne, ajde kaži kako se zove. Odjebi. Odjebi. Nema je ti mene. Jebeš, on će reći jebica. Halo. Halo. Da. Dobro večer, može jedno pitanje za Tarzana? Evo čekam, brate, samo čekam. Ajde mi reci, Tarzane, glavni grad Rima koji je? A ne znam, Vatikan. Jel' dobro, jesam pogodija? A ti, Jarane, reci glavni grad Amerike. Washington! Svaka čast, stari moj. A Brazila? E, to ne znam. Ne znaš? Ottawa. Kak je Ottawa? Bravo. Australija. Ottawa je... Ottawa je Kanade. Da, Kanade. A glavni grad Zagreba? Vinogradi. Reci, dobro. Halo. Metrika malo. Koliko je 4+4? 18. E, daj mi reci, da te profesor hrvatsko-srpskog jezika Diro dopiše. Kaj? Nis... Da te profesor hrvatsko-srpskog jezika Diro dopiše. Jel te... Nijem ja, ko je taj? Ko je taj? A znači, dirate? Ne. Nije me dirio. Ne. E, Jaran je u Hrvatskoj učio školu. Reci me ti dirio. Reci i... lijepo čovjeku da nisi išao ne. U školu, da si bio u popravnom domu. Ne. U Hrvatskoj se nije zvalo ni hrvatsko-srpski, već hrvatski jezik. Vi u Bosni koji se zovete... A ti, device, ti malo... Srpsko-hrvatski i hrvatsko-srpski. Device, ti malo začepi pljucu... Ali u Zagrebu je samo bilo hrvatsko. Čekaj! Device, ti malo začepi pljucu, ja nisam bio u popljavnom domu, već sam bio u... Učenik vrlo školu, šup! Domu za marionike sam. Tako je. Nemo sjat! Kaj sad, dobro je Denis? U domu učenika u privredi. U domu učenika da se popravimo. Ba u šup si bio u gurni. Ne u popljavnom domu. A to se zove šup. Moj prvi sused je bio s tobom u popljavnom domu. A to evo se... te odati njega. A to se zove šup. Daj šuti ti! To je šup karta. Dobro. Halo. Gospodine Krajišnik. Evo. Šta je Matijeviću? Trebao bi gospodina Krajišnika na minutu. Javi se. Nema ga. Zanima me samo da li je on kad je bio, znači mali, kad je bio Krajišnik, kada je išao u popravni dom, kako se on prezivao? Matijević. Nije istina. Matijević. Nije istina, kad si radio za Caritas si bio Krajišnik. Matijević. To ti je moj susjed, evo. Matijević. Nemoj lagat, molim te, Krajišnik si bio. Matijević. Vladimir Krajišnik. Ne. Pravoslavac. Jedini u... Vlado Matijević. Jedini pravoslavac si bio u Caritasu. Vlado Matijević. Jesi, da. A ne Vladimir. Čovjek priča istinu i ti, Jarane... Vlado Matijević. Kako se zvao muž od tvoje mame prezivao? Vlado Matijević. Muž od tvoje mame. Muž od tvoje mame, Vlado Matijević. Evo, neka kaže kako se zvao i prezivao.
Kako se zvao muž? Kurak, kaj te kuljac boli? Evo vidiš, ne, vidiš. Isto da ga vrijeđam, vidim ja. Pa to je to. Denice, jebat ti sunce. E, nećeš me više dobiti u ovu emisiju, kunem te pjev svima. Ja govorim da nećeš ti ne znaš ko je bio tata. Jebica si mate. Ja govorim da ne znaš ko je bio tata. Ajde, vrati se, bolam. Jamo, vrati ga. Koji moj kura sad? Evo ti, pas mate. Šta vali krešnik biti, to ljudi dobro pjevaju. Visoki, jaki, rado da sam ja taj krešnik. Mate svoju. A jebi ga ja, neke dalmatinske zagore. Vrati se, Jarane. Vrati! Nisam ja nisam. Vrati se, Jaru.